Да не дужим, занима ме мишљење доктора Миролјуба у вези црних магија. Чуо сам веома страшне ствари, па ми ми значило да чујем шта он мисли о томе. То су, пријатељи, најстрашније ствари што постоје. Демонска послака, демони опседну људе. Ја ка би ти причао искуства људи који су ме контактирали. То је најстрашније, то ти је страшније од најстрашнијих хорор филма. Разумеш? Легнеш на кревет, не можеш да устанеш парализован. Парализуju te. A ti gledaš, vidiš. I ulaze njih 10 crnih ljudi. I krenu da te vuku sa svih strana, da te kidaju, da te čereče. Pa ti puštaju tvoj video na zidu. Kaže, gledaj šta ćemo da ti uradimo. Gledaj. Najstrašnije muke kako te muče. Ako ne izvršiš samoubistvo, ovako ćemo te mučiti. I ti gledaš kako te oni muče, gledaš na video. Na zidu. Pokažu ti, imaju video projektor gde oni naprave ti sve. I nagovaraju te na samoubistvo. A, moj bata. Tako da, crna magija, to ti je delovanje demona. Ali nije samo crna magija. Akupunktura, akupresura, homeopatija, iridologija, refleksologija, astrologija. To ti je sve magija. Ovo se zove crna magija, ovo se zove astrologija. Ali to ti je sve isto, prizivanje demona. I to je legalizovano u demokratiji. U demokratiji može i crna magija, i bela magija, i žuta magija, i narandžasta magija. Sve magije mogu. Ne može samo biblijski. U demokratiji.